E, braćo moja, evo javlja se Šone iz budućnosti, znači slušajte me ovako, obavezno gledajte ovaj video do kraja zato što je prezanimljiv i pa sad još nešto, znači veoma važno, danas u 5 sati ide live na Truvu, link je dole, prvi u deskripciji. Ljudi moji, slušajte me sad ovako, vi sami znate da je Šonadin brat radio sve i svašta u ovom Minecraftu, međutim, šta ako vam kažem da danas započinjem Bank Tycoon, ali u Minecraftu, halo, ne u Robloxu, nego u Minecraftu, buraz moj, tako da obavezno svi like. Kujte ovaj video, stani baš one, ljudi, jeste vi spremni da vratimo 3 sekunde challenge, znači imate 3 sekunde da uradite 3 stvari, da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce, ukoliko to stignite za 3 sekunde, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar, to se nikad ne zna. Uglavnom, ljudi moji, kada kažem Bank Tycoon, ja to stvarno mislim, znate kako u Robloxu postoji onaj tycoon, razumijem, mislim postoji raznorazni tycoon, ajmo tako da kažemo, e pa postoji i u ovom, ja ovo kad sam vidio rekao sam, pa ja ovo bratinama svojim moram da pokažem, znači podhitno, to je nenormalno, ja vama objasnem koliko to prebrutalno i nenormalno izgleda, ali pazi ovo, znači ovo je tek prva epizoda, ako želite mogu i da snimim drugu, treću, šta ja znam, koliko god bude potrebno da se izgradi jedna banka. E sad ovdje imamo ovaj kao jedan plot, ajde to tako da nazovemo, a tamo imamo drugi, možemo im pa i ja zajedno da igramo, međutim danas sam ja tu sam, pa šta je tu? E, gledaj sad ovako. Znači, imamo ovdje da kupimo, znači ovaj prvi kao dropper. I gledaj sad ovo, halo, ide u tu, kao ide zlato. Pa sad ovo ide zlato, dolazi tu i tu nam kao pare idu. Međutim, nažalost, mi možemo i da izgubimo ove pare. A kako? E pa tako što dođu ovi pljačkaši. Znači imamo pljačkaše, pa ovo jače od bilo kakvog Roblox tajkuna. Dobro, nije baš od bilo kakvog, ali pazi ovo, stanim na ovo, dobijem pare. Imam 60 dolara, znači 60 dolara imam za sad 70, dobro je 80. E sad, ovdje imamo da kupimo zidove i kao što vidite, zidovi su 1000 dolara. Halo, brat. Moj bila 1000 dolara, evo ga, oj, došao mi pljačkaš, došli mi pljačkaši, ljudi moji, pouzješe mi ovo malo, aj jao, ljudima, pa nije u redu, već me pljačkaši počeli da napadaju. E pa sad ovo, ovaj drugi dropper, on mi daje emeralde, znači pogledajte ovo i sad ću dosta više para da dobijam, što više ovih logično dropera, ja više profitiram, znači više para zaradim. E sad, ja moram da pazim da slučajno koji pljačkaš ne dođe, znači on meni neće ništa do trenutka dokad ja njih ne počnem udarati ili ne počnem im branda ovo ovdje uzimaju, razumiješ, vidi jeste šta će se desi, znači vidjet ste i sam šta će da se desi, sam da dođe neki, čekaj da ja kupim možda, jel mogu ovo kupiti, jao ne mogu, i jao ljudi, i jao braćo moja, pa 2500 dolara, gdje je pljačkaš, ima kakvog pljačkaša, nema, dobro je, još bolje, au, vidi para, gledaj emeralda što ide, gledaj ovog ludla. I o, ljudi moji, evo pljačkaša, jel to on mene hoće da ubije, izgleda, neće, dobro je, ode negdje tamo, stan da ja uzmem ove pare, i gledajte, ujao, e, ovaj vala hoće, gledaj sad ovo, neću mu dozvolit, pazi ovo, sve vrijeme mu neću dozvolit da uzme ovo, ujao, pa stani, šta se desi, jel uzo ili nije uzo, ja ništa sad ne kontam, šta se ovo dešava, ljudi? Ljudi, moja braćo moja, ja ništa ovo ne kontam života mi. Negdje idu ovamo buraz moja, ali što li idu, boga ti pitaj, možda oni mene još uvijek ne pljačkaju, možda oni čekaju da se tu skupi kakve veće pare, pa onda da me počnu da pljačkaju, braćo moja, ne znam šta je u pitanju, ali ono što znam jeste da ću uskoro da kupim novi dropper. E, dajte malo obiđemo ovaj svijet da vidimo na šta liči, dobro, ovdje je tu, dobro, okej, pa sve u svemu lijepo je, mogu da vam kažem, nekako mi se sviđa sve ovo, znači perfektno mi izgleda. Da, obavezno ocijenite dole u komentarima, znači ovaj tajkun od 1 do 10, znači od 1 do 10, vidi ovog majmuna, evo ga, i jao, mislim da sam se zajebo, čekaj, mislim da sam skontu, i jao, nisam skontu, mislio sam da sam siguran dok sam uspom u ovom plotu, jesam sad izgubio pare, nisam, to je, pa dobro, to Roki, ne smije uzeti prije mene pare, to je, odlično, samo morat ću malo da smanjim ovaj Minecraft, pošto je men trenutno preglasan, ali nema veze, okej, kupio sam novi dropper, i pogledajte, sad idu Diamond, gdje da vidimo kako, mislim, koliko sad dobijamo para, da vidimo, bam, au, ljudi, au, braćo, ja mislim da oko 200 dolara dobijam po ovom jednom Diamondu. Jel tako?
Jest, to je to. Znači u pravu sam burazeru. E sad, šta mogu sad da kupim? Možda da kupimo zidove. Ajmo, ne seri, vidi kako ovo izgleda, buraz moj. Halo, brat moj, obavezno lajkuj ovaj video, pa ovo ima da bude jedan od najjačih serijala, znači i 100%, kad vam Šone brat kaže, e Garan, znate šta ja kontam, da ću ja moći ovdje da kupim, braćo moja, onaj security kao vrata, razumiješ, vidi ovo, halo, ujebo ti sebi, tetku, nemoj. Nemoj, halo, ja se šalio, nemoj, molim te, burazeru, i jao, ljudi moji, braćo, mogu li ovo da kupim, oj, jesam kupio, nisam kupio, fuck, nemoj, molim te, nemoj me dira, bolamo, halo, pustio sam da me ubio ovaj majmun, šta je tu je, dobro je sad sve, braćo moja, okej, ali ne znam iz kojeg razloga oni idu ovamo, buraz moj, šta tu ima zanimljivo, halo, majmuni, majmuni, bolamo, ma ništa, oni ba, ovo su budale neki ti, ajoj, ljudi moji, pogledajte koliko mi treba para, bratine moje. Pa ja ću ovo da skupljam godinu dana, daj da vidim šta mogu kupiti za ove pare. Mogu da kupim prozore, dobro, mogu da kupim vrata. E, sad ja mislim da sam siguran, da vidimo. Hoće li uspjeti majmun izaći? Neće uspjeti izaći, ja ću mu otvoriti vrata. Hajde, kako se ovo otvara? Aha, jao, ljudi, na desni klik mu otvaram vrata, izlaz napolje. Jao, pa ja njih pustio unutra, pa nemojte molim vas, halo. Jao, pa mogu oni ulaziti. Mogu oni ulaziti, imaju ovdje kao ove pocne ploče, a isto tako ja mogu na desni klik da ovo otvaram i zatvaram. Okej, dobro, za sad izgleda lijepo ova banka, ali polako, kad ja nju završim, burazeru moj, ona ima da bude picikato, što Nadin brat kaže. Kuplo mi je se još neki para i ajmo da kupimo, znači, ove neke zezancije, šta sam uzeo ja, šta? I ja uzeo plafon, buraz moj, stairs košta 5000, što znači, ljudi moji, da ima i drugi sprat, znači, Bog sam zna koliko ovdje spratova ima, čovječe. E sad, znate šta kontam, da će se u jednom trenutku pojaviti ovdje da mogu da kupim, razumiješ šta ja znam, neki one pultove i te zezancije, okej, da vidimo ovdje, a upara, pa ja sad već mogu stairs da kupim, ajmo. Jao, vidi ovo, vidi luksuza, vidi gotive, au svega, jao, upper walls košta 25.000 dolara, ovdje ko, vidi dropera. Ljudi moji, novi droper na ovom drugom spratu košta 50.000 dolara, znači buraz moj, ja ne znam, ti možeš misliti koliko će onda pare da zarađujem kad ovo čudo ovdje kupim, da vidimo dole koliko je se para skuplo, ajde bola majmuni, izlazte, vidi kretina, pa vidi ne! Eto, uzim, izgleda nešto para, izgleda da mi je uzeo nešto para, ja moj brate, pa ja ne znam šta ću i kako ću sa ovim ovdje majmunima. Vidi ovo, Rocky, halo bolan, mogu da kupim, znači, security-a u banci za 75.000 dolara i onda logično ove majmune će garant onda ubija i on mi više neće moći da ulazi u banku kako oni hoće i da mi uzmaju pare. E, to je brutalna stvar, mašta brutalna, pa to je prebrutalna, što ne, brate, stvar, da vidimo ovdje, pa ja nemam, ljudi moji, para, ništa da kupim, pa šta sada radim, halo, veoma zeznuta situation, gledaj ovo, života ti gleda, pa halo, pa ja ću na ovaj način da skupim pare sad, pa sad bola, znam ja, braćo moja, šta ću sad prvo da sakupim 25.000 dolara za ovu neku novu stvar, znači vidjet ćemo šta je i kako je, joj, kad bi ja ovo mogu da uzmem ovako u sebi, ajde, gledaj ovo, da li se šta desi, da vidimo koliko ja vrijedim, pa ništa, braćo moja, gdje ovo ide? Ovo ide negdje podzemlju, znači negdje podzemlju, buraz moj, ide. Vidio vi budala, pa ušta gledate majmuni oni jedni, ušta evde de da vidim ja, nemoj me sad dira, ušta gledate konji oni jedni, ja ne mogu da vjerujem ljudi moji, znači neki uđu samo mi uzmu pare, a neki ovako poput ovih budala samo uđu i blenu ovde, kotelat kakva, okej, da vidimo koliko je se ovde para skuplo, opa, pa još malo, još samo malo, brat moj, ajmo, sad će to 100%, znači ajmo ovako, To je to, ja mislim da od prilike će ovo da bude sasvim dovoljno za ovu novu stvar da ja kupim. Ajmo, opala, ajde još malo vam fali, vidi govneta, uzem je ovo para što je bilo, to je to. Da vidimo, ljudi moji, na što ovo liči, bam, i jao, novi dropper, pogledaj ovo, buraz moj.
Šta je ovo, brat moj, jel ovo onaj, kak se zove ovo čudo? Ma ono za enchantovanje, brate, moj mozak mi zablokirao, napišite dole u komentarima kako se zove ovo čudo. Uglavnom, braćo moja, ovdje ove sljedeće stvari koštaju, znači veoma, veoma koštaju, tako da mi ćemo ovdje za ovu prvu epizodu da stanemo. Vi ukoliko ste uživali i ukoliko želite drugu epizodu, ne zaboravite dole u komentarima da napišete. I to bilo to, veliki, veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!